Nao sam da upadnem u pekaru, da tražim kiflu i da izađem sa kiflom, a onda da mojim roditeljima kažu, jel onaj vaš tamo zna da kaže dobar dan? E sad vam kažem dobar dan, a i dobro veče, dobri ljudi. Hvala vam što ste došli u ovom broju. Ja ću večeras da govorim o jednoj temi koja je neobična. Zove se umni svemir. A razlog za to je otprilike ovakav. Kogod me zvao u posljednje vreme, vi ste drugi koji su me prevarili u dva dana, mislim na organizatore, kad god su tražili od mene da nastupim negde na televiziji za vreme ovog korona, mi ne znamo da kako se to zove, nije važno, oni to zovu pandemija. U ovo vreme ja sam odbijao i rekao sam da neću nastupati ove godine i sledeće do novembra meseca. E, sad već nisam dosledan. Zato što ljudi snimaju ovde, sinoć me snimali tamo u Radio Cerboni i ja već sam sebe izneverio na neki način. Ali sam pristao ovde iz nekih grešnih razloga iz prethodnog perioda i obećao sam da ću doći, evo me. Ali ne bojte da, kad ovo govorim, da to doživite kao da je došao neko važan. Ja samo vam pričam u kakvoj sam situaciji i zašto ja nisam želeo da učestvujem na ovakvim skupovima. Osnovni razlog je što sam napisao prethodnih, ali evo sad 15 knjiga, u kojima sam napisao šta će se događati. I onda sam hteo 2020. godine i 2021. godine, pa do novembra 2022. da posmatram ono što se događa i da to usaglašavam sa onim što sam napisao. Meni je jako važno da shvatim da li sam u istini ili nisam. A pritom sam u više navrata govorio o tome da ne bih želeo da sam u pravu. Zašto? Zato što ovo što mi doživljavamo je davno napisano. Ova pandemija je davno oblikovana. O ovoj pandemiji je govorio Bill Gates najmanje 20 godina unazad i koji je pratio ono što radi grupa Bilderberg, on je mogao da zna da šta je koncept zlatne milijarde, šta je koncept Noema. Jednostavno je znao šta su agende, znao šta je sve odlučno u Ujedinjenim nacijama. Jednostavno je znao šta su to ratovi. I ja sam, ne zato što sam pametan, nego zato što sam bio informisan, mogu da napišem te knjige. Znači, od prve knjige koja je izašla 1999. do ove sada, bukvalno je sve napisano šta će biti. Pisao sam o virusima, pisao sam o vakcinacijama, o zloupotrebi virusa, zloupotrebi vakcinacija. I sada, evo, prestoji da se samo potvrdi to, nažalost, se potvrđuje. Ja ću vam samo nekoliko reći u vezi sa ovim što nam se događa. I znam da bi mnogim ljudima bilo važno da znaju da li imaju odbranu, da li imaju vojsku. Svaka država i svaki narod želi da ima ko da ga brani. U našoj situaciji mnogi ne shvataju da smo okupirana zemlja. Ja mislim da naša vlast zna da smo okupirana zemlja. I oni su na neki način saradnici okupatora. Pritom, verujem da mnogi od njih ne bi želeli da to budu. Znači, ne verujem u to da svi ljudi koji se nalaze u administraciji žele da rade protiv svog roda i protiv svog naroda i protiv svoje države.
U to ne verujem jer imam takva iskustva. Ali mi imamo 10 puta slabiju vojsku nego što smo imali kada sam ja bio u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Od Jugoslovenske narodne armije, od 1972. kada sam postao oficir, pa sve do danas se smanjivala snaga odbrane i po meni je čak i bezočno kada neko priča da nešto može i da ima dobru odbranu, a pritom je recimo samo jedna eskadrila koju smo imali još MIG-ova 29 1985. bila moćnija od sadašnje avijacije. A pazite, kad je bila 1985. Ja sad ne znam šta se događa u vojsci i kada su ovi iz tabloida ljudi hteli sa mnom da naprave intervju o vojsci, ja sam rekao da ne znam. A ne želim da pričam. Imao sam utisak da žele da kažem nešto protiv vojske. Ovo sad što govorim nije protiv vojske. Znači, ja sam oficir, bivši oficir, i volim vojsku, da ne volim, ne bih to bio. Ali je opasno da dođete u vreme gde ratujete i gde vrhovni komandant kaže da ratujemo protiv nevidljivog neprijatelja, a da pritom ne znamo kako se brani od bilo kog neprijatelja, a kamoli od nevidljivog. Jer vi kada branite, morate poznavati i neprijatelje i sobstvene snage. Ja mislim po onome što se pokazuje u praksi, da ne znaju ovi u odbrani ni sobstvene snage, ni moć sobstvenih snaga, a kamoli neprijatelje. I dešavalo mi se u nekoliko navrata da pitam oficire, ove koji su sad u vojci, ko će biti sledeći neprijatelj, ne znaju odgovor na to pitanje. A kruna tog neznanja u odbranom sistemu je da već 21 godinu postavljaju ministra odbrane koji ne znaju šta je odbrana. I ne može da se organizuje odbrana bilo koje države ukoliko ministarstvo odbrane nema sva kompletnu organizaciju koja ima veze sa odbranom. Ja sam to pisao u svojim knjigama. Napisao sam kako treba da izgleda ministarstvo odbrane i u kojim sve dimenzijama možemo biti napadnuti. I recimo u knjizi Osvajanje slobode sam pisao čak i to kako da se opredeljujemo u sistemu odbrane. Šta treba sve da nam bude prisutno da bi se dobro organizovali. No, na stranu to, sada vam govorim o umnom svemiru. Napisao sam 5 knjiga o moći misli. Zašto je to važno? Zato što sam, istražujući teoriju ratovanja i vreme u kome se nalazimo, zaključio da zapravo osnovni je naš problem što ne znamo da mislimo. I da sve ishodi iz načina razmišljenja. I da je ovo što se nama događa, to ne važi samo za Srbe, ja sad govorim kao Srbin, ali to važi univerzalno. Ovo što se događa ljudskom rodu, ovo što se događa univerzalnom čoveku, to je zato što tako misli ili što tako ne misli. Jer tako se ne misli ako hoćeš da imaš izvesniju budućnost i ako hoćeš da imaš bolju budućnost. Ovo je planeta, nažalost, moram to da potenciram, planeta mržnje, planeta laži, planeta foliranja, planeta filmova, planeta neslobode. Na ovoj planeti ništa nije slobodno. Ljudi su uspeli da naprave i da izoluju i da na neki način odvoje od slobode i kristale i biljke. Jer treba da kažem šta je biljka u saksiji ili biljka na svom mestu u prirodi. I gljive, i insekte. Znači, pazite, mi ne znamo šta,
a govorimo o Bogu, na primjer, i ne znamo zašto je tvorac sve to stvorio. Jer vi mislite da je on pogrešio kad je napravio insekte? Pa zato što ima ljudi koji misle gdje god vide insekta, oni ga klepe sa nečim. Znači, i mi smo izolovali i životinje, eto oni u zoološkim vrtovima, i sad životinje vučemo po ulicama. Sad su oni kod nas u stanovima, u patilima i svuda. Ali niko slobodan. Ne postoji sloboda na ovoj planeti. A svi se kunemo u ljubav, u istinu i u slobodu. Tu mi živimo. E, zašto je sad to važno shvatiti šta je sve umno? Ima ljudi koji veruju u Boga i oni koji su ateisti. Oni koji veruju u Boga često ne znaju u kog Boga veruju. Postoji samo jedan Bog i toga su svi svjesni. Na jednom nivou su svi svjesni da postoji samo jedan Bog. A onda se čudite kada čujete da postoji jako mnogo naziva za Boga. Recimo u knjizi Kosmički dodir, sad se zove Osvješćenje, sam pisao kako se sve zove Bog. To je jedno mini istraživanje koje ne možete veriti prvo koliko oduzima vremena ako hoćete to da uradite, a onda u stvari vidite da čovjek iz nekih šest aspekata, sa šest stanovišta, sa pet pravaca određuje kako se zove Bog. Znači, postoji imenuje Bog u filozofiji, u nauci, u religiji, u teozofiji, u umetnosti, u okultizmu. Neko se najaži kad spomeneš okultizam ili spomeneš magiju i sve to. Ali činjenica da recimo fizičari kažu da se Bog zove polje nulte tačke. A mnogi ljudi koji ne znaju šta je fizika ili nisu iz te oblasti ili ne čitaju tu vrstu knjiga, nikada im ne bi palo na pamet da je polje nulte tačke Bog. Ili kad ono, sad pošto gledam Gorana, ovaj Marijanovića, kad on nacrta onaj svoj crtež, pa stavi čovjeka u centar i onda nacrta makrokosmos i mikrokosmos. Evo recimo, lako je makrokosmos, to je recimo sinoć monah ili Antihimandrit Nikodim rekao, ovo je geocentrični sistem, postoji kupola i zbog toga ne mogu da postoje vanzemaljci. Znači, citiram to juče promenu. Ali zašto je to važno? Zato što recimo ako, isto sam bio sinoć sa Miloradom Stefanovićem, koji nam je govorio o virusima i vakcinacijama, i sad ja njemu kažem, ali vidite mikrokosmos, kako je ovo lako shvatiti? Svetlo Radišić ima telo, znači to je organizam, a onda organizam se sastoji od organa. A organi se sastoje od ćelija. A ćelije se sastoje od molekula. A molekuli se sastoje od atoma. I sve dotle dok ne dođete do elementarnih čestica. Jer tako da je to, a vidite, a elementarne čestice pametne. Pa kako su pametne? Pa evo, Stephen Hawking je stalno imao probleme sa tim. Treba da ih snimi. Treba da shvati njihovo ponašanje. Ali ne može da uradi. A to ti isto kao kad lekar kaže, pa evo, niko nije izolovao virus. I onda objašnjava da je nemoguće izolovati virus. A pritom imate zvaničnu verziju da je izolovan virus, jer kad je izolovan, tek tad možeš da praviš vakcinu. Ali ako ga nisi izolovao, ne možeš da praviš vakcinu. Ali niko, kaže lekar Milorad Stefanović, niko nikad nije virus uspeo da izoluje. I objašnjava celu tehnologiju.
Znači, kako bi to trebalo da se uradi, ali nikad nisu uspeli to urade. Zašto? Zato što je virus pametan. Ili recimo, Viser, razgovarao sam sa jednom od čuvenih kardiologa našeg, Branislav Milovanović, iz ovog centra Bežanska kosa, ali zaista vrsan. Došao sam kod njega, malo voli da razgovaramo i tako, malo smo popričali. Ja njega pitam da li zna koliko su bakterije pametne. A on je baš sveže pročitao to. Znači, nisu učili u školi. Bakterije su pametne. Pazite, najprimitivnija, ajde kaže, najprimitivniji organizam koji postoji, ameba, je pametna. A gde se, kako se odražava ta pamet? Naprimer, bakterije, ako date nešto što, čime se ona hrani, što voli da uzme, ona će to odmah da uzme. Ali ako ubacite u bakteriju lek, ne pada joj na pamet to da uzme. A šta to znači? Da zaludno ubacite hemikaliju u čoveka. Jer neće bakterije da uzme. A vi ste, da bi je uništili, uzeli neku supstancu i mislite da ste rešili. Međutim, šta tu rešava problem? E, zna doktor i šta je nocebo i šta je placebo. Kakvi su to fenomeni? Dakle, ako vi mislite da ste se izlečili sa tim lekom, vi ste to uradili. Sad dolazite u moć misli. Šta god ubacite u svoj organizam i smatrate da to što ste uradili nije nikakva greška, vi ste uspeli sa tim, jer su vam misli moćne. Vi možete sve, zato što je čovek napravljen kao biće koje je moćno, a moćno je samo zbog misli. Misli su te koje su moćne. I mogli bi na kraju da poistovetimo misao sa Bogom. Toliko je misao moćna. I zato je jako važno da shvatimo da treba da mislimo o svojim mislima. To sam pisao u tih pet knjiga. Šta znači misliti o mislima? Sjećam se, kad sam otišao u Hilandar, stojim ono kod svi ostali tamo, ono, molitveno, što bi rekli, besprekoran. I onda mi naviru neke misli koje ne pristoje u toj situaciji. Nije lepo, što bi rekli, ne baš na tom mestu. I onda se ja osjećam jadno, jeli? Mislim, kakav si toliko grešan, mislim, a ovom se trudiš da našao si gde to da radiš. I onda sam me u stvari ukapirao šta znači kada stalno misli nešto obhrvavaju, kada vam se nabacuju, kada vam dolaze misli koje ne želite da mislite, ne pada vam, naravno pada vam na pamet, ali ne želite to, i onda počnete misliti o mislima. I ono što se govori ovim ljudima koji govore o tem nekim pozitivnom pristupu, da zapravo ako mislite o mislima, možete da zapetite, ovo nije, ovo je s levog, ovo je s desnog ramena, to ljudi koji su u religiji znaju što znači, ko šapće na ovo levo, ako na desno. I imate, znači, po tome neki kriterijum šta je pozitivno, šta nije. Ako uspete dotle da mislite o mislima i da vi izaberete samo pozitivne misli, znate šta je pozitivna misao? Evo, reći ću primjer. Ako kažem ja sam zdrav, to je pozitivna misao. Ako kažete ja nisam bolestan, to je negativno. A zašto? Zato što ova sadrži reč bolestan. A naša podsvest je takva, kako bi rekao Joseph Murphy, ona to bukvalno shvata. Dakle, nosiš ovaj bolestan i samim tim si u problemu. Znači, ne su. E sad, ako si do te mere već stasao u toj sferi misli, onda će se probrati samo pozitivne misli. Ako to radiš, tebi se rečnik izgrađuje samo u pozitivnoj sferi
i govori samo pozitivno. To je ovako kako sam ja fini i o moje supruzi nikad nisam nešto ružno rekao. Ona zato i čita knjige. Dakle, znači pozitivno je da budeš stalno pozitivan i da govoriš neprestano, znači tvoj fond reči, tvoj arsenal je pozitivan. Ako ti to pređe u naviku, onda ljudi kažu, vidi onaj svetozar, on samo pozitivno govori, on nikoga ne uvredio. On pazi šta će reći. On, znači, jednostavno, doživljavajte kao karakternog čoveka koji vodi računa o tome šta govori. Jer to i nemate. Znači, nemate u rečniku psovke, ne mrzite nikoga. Jednostavno si to do te mere istesao da postaješ karakter koji je kvalitetan. A onda ljudi te doživljavaju kao nekoga koji njih ne ogrožava i ko ih voli, koji poštuje i sve to. I uzvraćaju. Ljudi su fenomenalne biće iz tog aspekta što ne mogu da pređu taj prag kad te neko voli da ti njega mraziš. I sad dolazim u celu priču oca Tadeja. Kakve su ti misli, takav ti je život. Jer ti zapravo vraćaju tu ljubav koju njima pružeš kroz to što si rekao. Mi možemo i da mislimo nešto što nije kako treba. Ali ako preberemo te misli ili proberemo i dođemo do pozitivne reči, onda je reč presudna. I kažu u Bibliji prvo bi reč. Ja mislim da prvo bi misao. Jer bez misli ne bi bilo reči. Ali pošto ne znamo šta ko misli, možemo samo naslućivati. I ono što, naravno, ovo je neistina što sam rekao, ali nevažno, objasnit ću, mi kažemo ne znamo šta ko misli. A vi znate da to šta mi mislimo znaju i biljke i životinje. Nemate šanse da prevarite nikoga. Životinja vas gleda u oči. Ona vam čita misli. A vi sad pomislite da je moguće da životinja bude iznad čoveka. Naravno da nije. Što znači kad nekoga gledate u oči, vi možete tačno da znate šta on misli. Ali on može da vas prevari. Znači, ima pravo na to, mislim, zato. Vi kažete, ti misliš to, nikad ti neko neće priznati. Ali u principu, mi kad gledamo jedno i drugo oči, tačno to znamo. Meni se događalo u praksi da recimo dođem na radno mesto i sad odjednom u mom kolektivu se nešto dogodilo, ne smeju da me gledaju u oči. Ja kažem, ovi su se negde sastali juče, popodne i 100% pričali o meni. Mislim, pazi koliko je to prosto. I da znate da pitam, a gde ste bili? Oni bili na rakiji kod pretpostavljenog, recimo. Ono što kažu kod nas u narodu, žugaju nešto ljudi, ispričaju. Ovo, što jeste i što nije, ali nevažno. U svakom slučaju, dokazali su naučnici da biljke ne mogu da lažu. I da se detektori za čitanje misli mogu napraviti pomoću nekih od biljaka. A ja sam napisao i kojih, i to piše u mojoj knjizi Umni svemir, najnovije knjige. Ali mogu da vam kažem, jedan od najvećih bisera koje se meni dogodio u cijeloj ovoj karijeri i predstavljanju knjiga. Prvi put sam došao na jedan skup gde nemam knjige. Znači, nemam ni jedan primjer nove knjige. I sad ja vam pričam o tom umnom svemiru, a nemam knjigu, zato što je rasprodata ta prva varijanta. Dakle, nemam knjigu. Nemojte tražiti umni svemir. Ali ovo je činjenica da je dokazano naučno da, znači, da su misli za biljke jednostavne i da čovek ne može da prevari biljku. I vi kad mislite o biljkama, one znaju šta mislite. To je ono kada se događaju, ako stavite biljku na aparat i da vidite kako će reagovati na vas, saznaćete da li vas voli, da li se plaši od vas, da li je ljubomorna, sve ćete saznati sa ovim novim tehnološkim rešenjima, zato što je biljka
toliko moćna u mislnom, u tom mentalnom smislu. A ja to zaista vezujem za misli. Ja mislim da je sve umno, znači govorim, kad kažem um, ja mislim na jednu prostu stvar. Da bi lakše objasnio zašto kažem da je sve umno. Ili vi možete da verujete da smo mi u 21. veku, a ne znamo šta je duša? Da smo u 21. veku, a da se u duši ne uči ni u jednom predmetu. U veronauci se spominje duša, ja mislim, na 13 mesta u 9 knjiga. To je lako proveriti jer veronauka stavljena na internet i besplatna je. Od tih 13 pominjenja reč duša, ima nekoliko onih poštapalica koje se kaže do duše. Do duše to je tako, ali to se ne misli na dušu. Ali sama duša nije definisana. A ja ću vam reći najprostije, kada sam spomenuo dušu na nekom skupu naučnom gde smo govorili o neosvetskom poretku, to je bio ambasador Jovanović, koji nas je predstavio u Ujedinjenim nacijama, Vladislav Jovanović, i bio je pokojni akademik Marković. Ja spomenem dušu i on kaže, od svetu za real duše ne postoji naučno. Bukvalno onako, kao da sam ja neki teški greh napravio. Ne postoji, ja kažem, a mnogo smo se poštovali. On je u vojnom delu objavljivo tekstove, ja sam bio glavni urednik vojnog dela. Ja kažem, da, možda naučno ne postoji, ali stvarno postoji. Dakle, u suštini u tome. A hoćeš ti to meni da objasni? Vi kad biste znali akademika, koliko je to veliki čovek bio, on me tražio da dođem kod njega kući, ja sam došao kući. I sad, recimo, on sve piše kad nešto govoriš, on sve te ima beležnicu i sve piše, tako ko pravi. Mislim da mi možda negde pogreši, što bi rekli. Ja sam njemu objasnio šta je duša i tu je priča o umu. Duša se sastoji od dve komponente. Sastoji se od psihe i od uma. Za psihu su vezane emocije, a za um su vezane misli. Ono što ljudi, to se kaže analitički tako, ali sintetički, u zagrljaju su emocije i misli. Ne postoji mogućnost da se oni odvoje. I ne postoji mogućnost da vi znate, mada sam ja to i čitao tako, da neko kaže prethode misli emocijama, pa prethode emocije i mislima. Zašto je to važno? Zato što je um taj o kome ja sad govorim o umnosti svega postojećeg. To ne znači da nije sve vezano za emocije. Čim jeste moguća ta tvrdnja, onda vi možete zamisliti biljku koja je pod stresom. A kako može biti pod stresom ako nema informaciju? I kako može biti pod stresom ako nema emociju? Šta je onda tu stres? A dokazano je, ja sam, kažem, dosta primjera naveo u toj knjizi, dokazano je da biljke sve te osobine imaju. Ono šta one sve mogu da rade, kako razmenjuju informacija, kako pomažu jedna drugoj, kako pomažu u situacijama koje izgledaju za nas kao magija, da neko može da pomogne biljci koja je u tegli i bez vode, a da druga biljka njoj pomogne da ona bude sveža. Mnogo je tih stvari koje mi uopšte ne znamo. A zašto je to važno? Zato što ako govorite o umnosti svega postojećega, ja sam recimo rekao za viruse i za bakterije da su umni, a zamislite kad uđete u eneologiju pa pričate o umnosti predmeta. I onda shvatite da je i ovaj zid uman. A zašto je on uman? Kako je to jednostavno? Pa zato što znamo tačno ko pamti
i na kojem nivou se pamti. I kada vi to uđete do te mere u taj mikrokosmos ili do elementarni čestita, tačno ćete znati da je ovaj zid zapamtio, a pamti trenutno ovo što ja govorim. A ovo sve što govorim je vezano za frekvencije. To se zove zvuk, je li? A ovo sve što, šta god se dogodi na ovoj planeti, se istovremeno pamti u jednom sloju ionosfere. I ono što je govorio još Nikola Tesla, on je tu, nemoguće ga je izbeći, a to je ona priča i o Šumanovoj rezonansi i uopšte o rezonansi. O tome, pazite, mi se sad nalazimo u jednom periodu neverovatnom koji će uticati na sve ovo, i na pandemiju, i na budućnost, i sve to, što se menja Šumanova rezonansa sa 7,83 Hz, kada smo bili najčvršći, kada je materija bila najgušća, i sada su rekli u prvoj, tako je i Nikola Tesla govorio pomoću, kako ono kaže, štapa i kanapa, 14 Hz, a već je oko 100, i to dobijam informaciju od onih koji se time bave. Možete zamislite šta to znači? Znači da se menja energija. Znači da se odnos prema informacijama menja. Ono što nikako da učimo u školi, a to je da je kosmos samo energija. Da je materija energijom uobličena energija. I da osim te materije koja je uslovna, postoje samo informacija. Od informacija sve zavisi, ceo naš život zavisi od informacija. E, te informacije se prenose mislima. Misli su nosilac informacija. A kako je prosto objasniti šta je informacija? Pa lepo, znate kad učite jezik, recimo, sopstveni jezik, onda kaže posle misli se stavlja tačka. Kad se završi misao, stavlja se tačka. A ta misao je zapravo informacija. Od čega se sastoji informacija? Sastoji se od reči, a reči se sastoje od slova, a možda se sastoje od znakova. Dakle, vrlo je važno od čega se sastoji, zato što sama jedna reč može biti izuzetno moćna. Evo, moja reč se zove Svetozar. Zato što je moćniji Svetozar od bilo čega. Ne, Svetozar je jedna reč. Ja to reč Svetozar mislim od rođenja, odnosno od momenta kada mi je neko dao to ime Svetozar, i onda ja mislim Svetozar. Kod me neko kaže Svetozar, ja, to sam ja. Znači, poistovećujem se sa tom rečju. Ta reč je po svetozarskoj formuli Spasoja Vlajića, jednog najvećih među nama, je suština komunikacije između ljudi. Dakle, u suštini da nema te reči, a nekad može da bude simbol, i da je taj simbol dovoljan kao informacija. I vidite, vi se kačete, ovo smo sad dobili ovde, pa imate tu neki simbol na tome, pa neko nosi na simbol ovde, pa nosimo zastave, pa nosimo grbove, pa mislim tako. To su izuzetno moćni talismani. I sve to ima veze sa mislima. Ne možete da budete pred ikonama da ne shvatite koliko je moć u toj ikoni. Šta je tu sadržano? I zašto može da se kaže da je čudotvorna? Ali je čudotvorna zbog naših misli. Ona je čudotvorna zbog naših misli. Ako ne verujemo, nema toga. Ali u onoj meri koliko verujemo, a vera je zasnovana na mislima, i uvek postoje ti nizovi koji su jako važni. Evo, reći, jedan od nizova, tu sam danas malo porazgovarao, pa sam spomenuo želje, moram da vam kažem, taj niz je isto važan kao onaj prvi od kako se misli, tako ti život. Drugi niz je jako važan, a to je prvo ideja. Pa onda dođe želja. A sad zamislite čoveka koji je bolestan,
koje ima, želeo bi da ne bude bolestan ili da ozdravi. Prvo što mora da ima, to je želja. Ko ne želi, to se zove ravnodušan, on je već psihološki za početak, a možda i psihijatrijski slučaj. Čovjek bi trebalo svaki da ima želja. Ali u ovom slučaju, kad je primoran da želi da bude zdrav, sljedeća karika posle želje mora da bude volja. Zadžaba vam želja ako nemate volju. Dakle, morate da imate volju. Postoje načine da čovjek stekne volju. I ja sam pisao u knjizi Mislim i iseljivanje informacijama način kako se stiče volja. Pazite, na primjer, da vas udavim sa tom metodom. Dakle, vrlo je važno da kad nekome kažemo ajde 40 puta uzastopno, po 15 minuta, 40 dana uzastopno, čitaj ovaj tekst. I on 40 dana uzastopno čita neki tekst. Nije važno koji je tekst. Znate, koja je to volja? A posebno ako docenam tekst. A još posebno ako je Radišić napisao. Znači, to je... Znači, ti čitaš 40 puta uzastopno, pa već imaš volju. A posle sljedeća karika je vera. Znači, vera ne postoji bez misli. Ali ne možete, znači, čovjek koji želi da se isceli ili ajde da bude zdrav, on mora da veruje. Mora da veruje lekaru kod koga je otišao. Traži pomoć. Onaj ko ne želi, on neće tražiti pomoć. A onaj ko želi, on će i tražiti pomoć od bilo koga. Neko traži od vračare, neko traži od travara, neko traži od lekara. Znači, on mora da zakuca negde. I kad tu zakuca, znači da veruje da će mu ta osoba pomoći. To je jako važno. A sad dolazi u toj veri ona druga stvar. Ti veruješ da će ti lekar dati pravi lek, pa još veruješ da će ti lek pomoći, ti veruješ i tom leku. Veruješ da ćeš kad ga uzmeš biti zdraviji, da će se nešto dogoditi. E, to se zove placebo. Zašto? Čak i ono što da si dobio otrov, nećeš osjetiti da je otrov. Jednostavno ćeš sigurno dobiti, jer veruješ da to što si dobio, da je to prava stvar i onda će misli odraditi taj posao. To je moć misli. Ali nije to dovoljno za stvorenje želja. Morate da dođete do stvorenja namere, jer je namera otprilike ovo. Da vi zamislite, a ja mislim koliko se sjećam da je Spaso Vlažić pričao o tome, dakle, da vi zamislite cilj, to može da bude svašta. Od automobila do zdravlja, do kupovanja cipela i do putovanja na neku drugu planetu. Znači, to mora da bude. Kakva treba da bude namera? Mora da bude potpuno oblikovana želja. Tačno da znate šta hoćete. Ako biste od Boga tražili da vam on da automobil, on ne bi to uradio. Zato što ne zna koji je automobil. Ako mu kažete da hoćete crvene boje, on ništa neće uraditi jer ima mnogo automobila crne boje. Ako mu kažete hoćete crveni Mercedes, onda ne zna kojeg tipa i tako dalje. U svakom slučaju, ta ideja od početka mora do te mere da bude oblikovana, da bude potpuno precizno jasna, do kraja jasna. I pritom da bude uz emocije. Pazite, emocija je zapravo energija koja treba da bude saopštena u ostvarenje cilja. Cilj ne može da se ostvari ukoliko to nije tako oblikovano. I to je taj niz koji je jako važan. E, mnogi ljudi nešto u tim karikama ispuste i onda se žale kako im Bog nije pomogao. Znači, u suštini, ako budete mislili bar onoliko koliko ja mislim, ali mogu da vam kažem,
ovo moje stanje, a i stanje isto, a i znanje, nije toliko veliko da ne biste mogli da svi startujete sa njega. Znači, ja čak mislim da bi ljudi trebali da im bude ovo moje znanje osnovno znanje, pa da od njega dalje nešto rade. Dakle, da dalje, shvatajući umnost svega postojećeg. To bude prirodno stanje. Znači, tada se poistovećuješ sa prirodom. Tada se poistovećuješ sa umnim svemirom. A tada se poistovećuješ sa Bogom. A onda ljudi vidite šta rade. Oni sve vreme spominju Boga, a pritom ne shvataju da, uslovno rečeno, Bog tako ne funkcioniše. Zadžaba su te molitve ako vi ne znate nikome se obraćate i ne znate na šta reaguje. I to je ono u religiji rekla, ne pominji Boga bez razloga. Znači, nemoj to da radiš, nemoj da ga uznemiravaš. Ali to nije ta priča, to je ljudska priča. Tako čovek misli. I zato čovek može da kaže da je Bog čovekolik. To samo čovek može da pomisli. Ne može Bog da bude istovremeno sve prožimajući, sve prisutan i da bude čovekolik. Znate zašto? Zato što Bog nas prožima. Bog je sve prisutan. Ja sad ne pričam nešto što sam učio u fizici, nego je ono što sam od svetih otaca učio. A to znači da su to ljudi koji su najviše mislili o Bogu. Vi verujete da je to potpuno različita priča. Vi imate recimo te knjige o Bogu, religijske knjige, koje su tumačili najumniji ljudi koji su u tim verama, odnosno u tim religijama. Oni su ti koji su doveli vere ili religije do filozofije. I ovde iz te filozofske priče možemo da kažemo da je Bog sve prisutan i sve prožimajući. Ali se onda lako dokaže da je Bog sve prisutan i u kosmosu, i da je u svemu. I da je zato umna i ta čestica, i da je umna zato i materija, odnosno predmeti da su umni, i da su umne biljke, i gljive, i insekti, i životinje, i ljudi. Znači, svi su umni. Ako to ne shvatimo, stalno ćemo biti u grehu ne samo prema sebi, nego ćemo grešiti prema drugima. Ja mislim da je svrha života upravo to da duša shvati ko je. I sa ovim ću završiti da vam samo kažem koliko je to po meni važno. Mi smo svi kodirana bića. Mi smo na neki način, ono što je Gurdžijev govorio svoje vreme, i Uspenski, i da sada ne nabrajem sve ljude koji su toga bili svesni, a i Nikola Tesla, da smo mi kosmički mehanizmi. Znači, mi smo programirana bića. Velika je stvar kad shvatimo da smo programirane. Zato što, sad ću reći kroz kodove to, lako je shvatiti onda da smo kodirani i do te mere da se zna koliko ćemo živeti dugo. Ako to znamo, već smo mnogo saznali. Prvi kod je primarna duša. To je večna duša. Ja se izvinjam svima koji su do te mere vernici da će reći da pravoslavlje ne priznaje reinkarnaciju. Ali večna duša podrazumeva dušu koja je prošla kroz mnogo života. Neko nije kroz mnogo, neko je prošlo samo jedan život prethodni. Ali duša u principu dolazi za vreme začeća, znači na mesto rađanja, ne rađanja, nego začeća, i kada primi od roditelja prve informacije, pokupi takozvani genetski kod. U genetskom kodu, u molekulu DNK, je zapis svih predaka jednog i drugog roditelja. Znači, to je sad ta duša koja će biti, ona jeste večna, ali ovog puta će imati samo jedan život.
i taj život će imati neko svoje trajanje i kada se završi život, opet ode u duševnu, odnosno duhovnu sferu i ponovo će otići na neko drugo mesto u drugi život. Ali objasnit ću i to, zato što mislim da je ovo treba da bude kraj priče. Sljedeći kod je kosmički kod. To je ono što su istraživali ruski naučnici u Novosibirsku. To su Kaznačejev, Trofimov, to su braća Ljubimov i tako dalje. Oni su dokazali da je čovjek određen mestom i vremenom začeća. I zato su ovi astrolozi, pitaju vas gdje ste rođeni, traže vreme, traže prostor. Ali suština je da se shvati da nas to kodira i oni su ustanovili da svaki čovjek otprilike 35 bolesti za vreme života mora da odboluje. 35 bolesti u proseku. Znači, ja sam rekli tu cifru prilično precizno. Jer sam ja svoje vreme čitao te njihove časopise koje objavljuju i citirao, naravno, njih u Novosibirsku. To 35 mi je ostalo za sva vremena. Sad, znate, u tom kodu je određeno i trajanje života. Šta mi možemo da radimo? Ne možemo produžiti život. Zato što je to kodirano. Ali šta možemo? Možemo da ga živimo zdravo. I da svaku bolest savladamo na najmanje mogući način. To ko sad kaže, ovaj je COVID, prošao sam nekoliko simptoma, nije tako bilo strašno. A neko zaglavio na respirator. Znači, čovjek može dovoljno da sazna od sebi i svom organizmu da izbegne drastične stvari u tom svom životu i da živi zdravo celito. Ali to ne znači ako živi zdravo i jede sve do perfekcije, besprekorno, ništa nije se ugrešio, da će živjeti duže nego što mu je određeno. Znači, umreće lepo kad kažu ono, on je samo zaspao. Bio zdrav potpuno, ima to, jedar je bio, znači kad kažu to naravno. Sljedeći kod je primarna ćelija. Ona određuje kako ćemo mi izgledati. Zašto je važna primarna ćelija? Među ostalo vidite, to sad zovu matična ćelija i naučnici već oko toga imate jedna VMA. Doktor Obradović, ja mislim, sad je penzionisan, vjerojatno zbog korone ili nečega, ali on je bio glavni na vreme za matičnu ćeliju i to. Osvežavanje bića, što bi rekli, sa matičnim ćelijima. Ona je važna zato što nas oblikuje, zato mi svi različito izgledamo. Nismo klonovi. Svi smo potpuno različiti. To je kod. Ali ona je toliko vredna i važna da mi, recimo, kada se rodimo, kad više nemamo veze sa tim, nama skidaju pupčanik i matična ćelija, odnosno primarna, se zadržava u pupčaniku. Naši preci su pupčanik uvek držali u sebe, uglavnom u rublju ili u nekim pamučnim, što bi rekli, predmetima koje su ili vezanim i tako dalje. I obraćali su se kod najvažnijih događaja matične ćelije kao da je živo biće. I ona traje tačno toliko koliko čovjek. Znači, ona je živa sve dok je čovjek živ. A šta rade sad? Bace, što bi rekli, u otpad, tamo još u bolnicu bace pupčanik. Znači, Srbi su pupčanik čuvali i obraćali se. Malte ne su mu se obraćali ako treba se ožene, ako treba idu u vojsku. Kad god su bili presudni trenuci, oni su se obraćali pupčaniku. Sljedeći naš kod je isto vezan za informacije. Sve je to vezano za informacije. Znači, definitivno sve je to prožeto informacijama. I genetski kod je prožet informacijama.
I ovo što sam rekao za matičnu ćeliju, odnosno primarno, i ove informacije koje dobijemo iz kosmosa, jer pa, šta pravi taj kosmički kod? Pa one energije koje nas prožimaju u momentu kada smo začeti. Jer sasvim je drugačija energija, jer se sve pomera sve vreme i sad imate različite planete, imate sunce, imate mesec koji direktno odlučuje o našem životu, o kvalitetu života. I oni definitivno sve vreme zrače. I sve zrači, to mnogi ljudi ne znaju, sve zrači. Ja zračim, ova flaša zrači, ovi predmeti zrače, ovo zrači, sve živo zrači. Ne postoji ništa što ne zrači. To je jako važno da se shvati. Iskustvo, ili što bi rekao Castaneda, tonal, nam je svima različito. Rodimo se, imamo različite roditelji, svak nam je pričao svoju priču o životu, dobili različite informacije. Izašli na ulicu, dobili druge informacije jer su nam različite ulice. Otišli u različite škole, od vrtića pa do dalje, svuda dobili drugačije informacije. Čitamo različite u štampu, gledamo različite TV kanale, čitamo različite knjige, mi imamo potpuno različite informacije. Vi mislite da postoje istomišljenici? Nema šanse. Zato što imamo svi različite informacije. Mi smo svi unikati, ali svi smo unikati. Svaki od nas je unikat. Ne treba ni da pomislimo da postoji neko s kim ćemo biti u potpunom saglasju. Ali ovdje jeste pitanje kulture i znanja to da shvatimo da treba voleti ljude onakve kakvi jesu. Znači, to moramo da shvatimo. Da svi ti ljudi oko nas treba da budemo zahvalni Bogu što postoje. I konačno, na kraju svega, ja ovo mogu da pričam o besvesti, znači, na kraju svega moramo da shvatimo da možemo da menjamo samo sebe. Mnogo je važno da shvatimo šta znači to uzdizanje. Ako možemo sebe da menjamo, onda ga menjamo po osnovnom kriterijumu zašto postojimo. Treba da se osvestimo. Jako kaže Branislav Petronijević da smo apsolutno nesvesna, znači po definiciji duša je apsolutno nesvesna. Znači mi u ovom životu se osvešćujemo i dižemo na viši duševni nivo. I to je sve što mi moramo da uradimo. Ako uspemo sebe da dignemo na viši nivo, svi imaju koristi od toga. Znači, svi ćemo, mi smo svaki dan sve bolji, samim tim ćemo biti bolji prema svima oko sebe. I one će nas više voleti. U svakom slučaju je velika stvar da shvatimo da možemo da menjamo sebe. Kogod misli da može da menja nekog drugog, to znači da on kinji dušu. On te druge duše kinji. On ih maltretira. A te duše druge mogu sami sebe da uzdižu do višeg nivoa. Od toga nam zavisi kako ćemo premotati onaj film kad odemo na kraju priče, na kraju tog života, premotamo film, ukapiramo šta nismo radili kako treba, napravimo konfiguraciju sljedećeg života i uđemo u roditelje koje smo izabrali. Hvala vam na pažnju.